Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas Aurora ima neke osnovne namirnice. Napravit ću jedno predivno testo, nešto što obično pravim preko vikenda za svoju porodicu, pa sam sigurna da će ovaj recept da vam se sviđa i da ćete da probate što pre. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Sipat ću u vanglicu 280 ml mlakog mleka. Ovdje ću da dodam kvasac, ja koristim suvi kvasac, ovdje ima 8 grama. A može i svež, naravno, oko 20 grama. Jednu kašičicu šećera. Ovdje ću da dodam samo kašiku 2 brašna i pustit ću kvasac da nadođe par minuta. U nadošli kvasac dodat ću brašno. Pripremila sam 500 grama brašna i ovdje ću da dodam jednu kašičicu soli. Otopila sam 100 grama putera, pa ćemo sad lepo da zamesimo jedno fino mekano testo. To je sve od namirnica što nam je potrebno, kao što sam rekla, osnovne namirnice koje imamo kod kuće. A jako jedan lep recept, brzinski, nešto na brzinu. Stavit ću malo brašna preko stova, pa ćemo da zamesimo. Nema potrebe više brašna da se dodaje. Čim se testo ne lepi za ruke, znači da je dovoljno zamešeno i dovoljno dodato brašna. A treba da ostane ovako mekano i fino. Stavit ću u vanglicu, pokriću folijom i krpom i čekamo da naraste. Testo je jako fino i mekano, sad je potrebno da čekamo oko 30 minuta. Ja nisam svo brašno ni potrošila, tako da nam je ostalo poslije za razmešivanje. Testo je nadošlo, sad nam je potrebna vagica, bar ja tako više volim, da mi svaka ova štanglica bude iste dimenzije, tako da ćemo sad da odvajamo loptice da svaka bude po 45 grama. Oblikujemo male loptice, evo kako su one sitne, i ostavimo 5 minuta samo malo da odmore, pa ćemo onda da razvlačimo. Svaku lopticu malom oklagijom razvučemo, kao svaku kiflu kad radimo, ali što tanje, ali da budu ovako u dužinu. Ovdje sam malo otopila putera, pa svaku premažemo. I samo zarolamo. Ređemo pleh i pravimo malo razmak između. Sad je potrebno da pokrijemo krpom i da čekamo 20 minuta da one lepo narastu, a onda ćemo da ih premažemo i da ih pečemo. Evo sad kako divno izgledaju, kako su fino narasle. Umutila sam jedno jaje, pa ćemo fino da ih premažemo. Rernu sam uključila na 200 stepeni i pečemo ih 20 minuta, 25, da dobiju lepu zlatno žutu boju. Možemo da posipamo susamom ili ne, da zavisi ako volite, ili neko drugo semenje. Sad je potrebno da ovako uzmemo ili oštar nož ili žilet ovako kao ja, pa da zasečemo na par meste i odmah nosimo na pečenje. Sad mogu da nosim na pečenje, pa ću da vam kažem koliko sam ja tačno pekla. Evo, kifle su nam gotove. Predivno mirišu, pogledajte samo koliko su one žute i predivne. Pekla sam ih 25 minuta, da znate.
Sad ćemo da ih pokrijemo krpom da se malo prohlade i da omekšaju. Toliko su mekane i još uvek se nisu prohladile skroz. Mi najviše volimo dok su ovako tople, vruće. Stvarno su predivne za dečicu, ovako za preko vikenda. Stvarno idealno jedno pecivo koje je unutra lisnato, jer je stavljen pomalo puter, tako da su stvarno predivne, kao što možete da vidite. Možemo naravno da stavljamo i fil po želji, slano, slatko, ukoliko vi želite, ali mi volimo ovako prazne, pa onda svako po želji, neko krem, neko samo sir. Uglavnom, bitno da je testo predivno i ja vam predlažem da napravite za vikend. Stvarno su dobre, mirišu na putar, dok su ovako tople, po mene su najslađe. Ja volim ovako prazne, moja deca vole sa kremom, ali su lisnate, samo stavite malo putara i evo kao šta dobijamo, jedno predivno tanko testo, mirišljavo i brzo se pripremaju i stvarno su ovako fine, idealne za slave, za rođendane, za našu dečicu ili ovako za svoju porodicu. Eto, to bi bilo za danas. Ja se nadam da ćete da probate po mom receptu. Pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.